Granicu redovne odbrane od poplava Sava je u Beogradu prešla još u subotu, da bi tokom noći vodostaj porastao još 14 cm, a onda od ranog jutra nešto sporije nastavio da se penje na skali kod pristaništa. Jaka i snažna reka prilivom velike količine vode dobila je dodatnu širinu i brzinu, pa je počela da skuplje i nosi sve sa obale. Jučerašnji dan je bio jedan dan koji ćemo zapamtiti. To je bilo takav udar vode, takva brzina vode, da je rušilo sve pod sobom. Za vreme dok smo mi radili, videli smo dva splava otkačena sa čamcem zajedno. To je neko kome se otkačio i splav sa njegovim čamcem. Išao je pa je na kraju udario u jedan brod koji je uništio i tako. Taj šum vode, to je strašno, to je šuštalo. Talasi su bili ogromni, ti naleti su brzi. Voda je, ja mislim, išla i preko 10 km na sat. Taj udar je bio strašan. Danas se situacija smirila, voda polako raste, ali je mirnija nego juče. Ali očekujemo glavni talas utorak ili sredu. Zato je tokom noći na Makišu veliki broj dobrovoljaca i radnika komunalnih preduzeća punio džakove sa peskom za odbranu najslabijih delova prestonice. Od ranog jutra njih je zamenila druga ekipa radnika gradske čistoće, ali i mladi dobrovoljci. Pa najdramatičniji bio onaj prizor u Obrenovcu što smo videli, to nas je maltene najviše postaklo da dođemo da pružimo svu pomoć koju možemo. Da li misliš da Beograd ima razloga da strahuje s obzirom da tokom noći su već postavljeni bedemi? Pa mislim da nema razloga da strahuje, puno ljudi je na terenu, puno ljudi već radi, vrši svoj posao kao koji treba i sve u najbolji meri. Kao kritična tačka označena je Kula Nebojša, gde je prolaz ka reci iz preventivnih razloga potpuno blokiran. Bedemi su postavljeni i kod Beogradskog sajma, gde je Sava izašla iz korita i prekrila veći deo šetališta. Sa novobeogradske strane džakovi su postavljeni ispod Brankovog mosta, ali i sa druge strane kod Sava Male. Znači, od 6 sati smo ovde jutros, čekamo dok su došli, dok je došao bager i evo, ništa sad, krenuli smo sa radovima. Sami smo se organizovali, došli smo da pomognemo čisto koliko možemo sam. Ja sam od jutros ovde, eto jednostavno smo došli da pomognemo našem narodu, da probamo da ovaj deo odbranimo ovde i za sada se radi ovde nameštaju se džakovi na nasipu. Pa spremni smo što se tiče autobuske stanice, trudimo se da obezbedimo objekte, imovinu, stanice i Savski amfiteatar. Šta se preduzeli? Pa organizovali smo smenski rad i za potrebe smo na raspolaganju građanima Beograda da pomognemo u zaštiti grada Beograda. Od 230.000 džakova sa peskom na obali napravljeni su nasipi koji bi trebalo da zaštite prestonicu od nabujale Save. Urađeni su nasipi od dužine od skoro 5 km u samom gradu, znači bez onih nasipa koji se rade na prilazima gradu. Visina nasipa između 1,20 m i 1,80 m, samo da biste mogli da uporedite, kada su 2006. bile velike poplove, rađeni su nasipi do visine 60 cm, znači do 2 do 3 puta su veći. Ono što želimo da se zahvalimo građanima Beograda koji su nam zaista nesebično pomogli u pravljenju ovih nasipa, prva linija odbrane će biti potpuno napravljena. U ovom trenutku nam više nisu potrebni volonteri da bismo tu prvu liniju odbrane završili. Beograd spremno čeka taj talas koji je, odnosno vrh talasa koji treba da naiđe. Prema najavama hidrometeorologa u narednih nekoliko dana do 24. maja u Srbiji se očekuje još jedan poplavni talas, čija će visina zavisiti od situacije u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, ali i poplavni talas na Dunavu koji će prema rečima hidrometeorologa i pored porasta vodostaja ostati ispod granice vanredne odbrane od poplava.